Oho, pozdrav bizniseri, pa gde ste mi vi? Dobrodošli u novi video, danas ćemo pričati o tome kako sam diplomirao na ekonomskoj u Ljubljani sa levom rukom, ručicom. I kao i uvijek, mi ćemo prvo ću ispričati neke priče iz moga života, kako sam ja prošao kroz taj sistem školski i bit će tu i dosta lekcija, tako da ako ste upeti u taj školski sistem, slušajte dalje, možete samo nešto naučiti, pa makar i slabo, jeli? Tako da idemo kao i uvijek od početka. Početak, osnovna škola. U osnovnoj školi ja nikad nisam bio baš poznat po tome, po nekim odličnim ocenama. Ja sam ono u prosjeku tamo trojke, četvorke, to sam redao, ali nisam se ništa učio skoro pravo da vam kažem. Ja do jednog 7., 8. razreda nisam ni znao šta je to učenje. Mi je bilo čudno kad kaže neko ja učim kući. Ja sam se onako, baš sam dosta slušao stvari koji su me interesovali, jel? I dobro sam pamtio te stvari, pa sam nekako mogao da prođem kroz taj sistem. Ali šta je zanimljivo u tom mom periodu, tog života? Kao i uvijek, svako u osnovnoj školi ima neku profesoricu, profesora koji je vrlo zajeban, kojega se svi plaše i kojega niko ne voli. Ali kasnije se ispostavi da je taj profesor bio najveća legenda. Zašto? Zato što nas je nas sve dobro naučio. I to znanje nam je kasnije u životu koristilo ili u gimnaziji, na fakultetu ili u životu. I tako smo mi imali jednu profesoricu, to jest učiteljicu, tako se kaže, jel? Koja je bila najluđa, najstroža, luda, učila je kemiju. Ne znam sad li zbog toga, možda jeste, meni je bila kemija možda najbolji predmet. Iako smo se svi vrlo plašili, nije nam bilo okej. Okay, a kasnije kad smo došli na gimnaziju, naš razred, znači, svi smo rasturali sa kemijom. Dobro nas je naučila, imala je svoj standard, imala je način da bude zanimljiva, da nas smiri i to na kraju, vjerujte, na kraju takve ljude pamtite čitav život, dok one druge obične zaboravite 1, 2, 3. I šta je još bilo u osnovnoj školi? Ja u osnovnoj školi, znači, kada je trebalo biti upisati neku srednju školu, ja nisam znao šta će ovo, malo su mi tu roditelji pomogli i došla je ideja za neku gimnaziju. I kako znate, uvijek ima tu neka svetovanja u školi gdje oni preporučuju da ti ideš dalje. Tu se baš dobro sjećam da su svi rekli ne, Sandi nije za gimnaziju, on to neće moći napraviti. Jer oni su gledali jednostavno te moje ocjene koje sam ja tad imao, a niko nije vidio koliko malo eforta sam ja ulagao u te ocjene. I onda naš, na prvi pogled baš izgleda ovaj mali baš i nije nešto pametan, nije on za gimnaziju. Ali imao sam sreću da moja mama tad je bila ona uporna i da se nije dala i rekla baš pusti te budale sine, ti si meni za gimnaziju. I stvarno, ja tako upišem gimnaziju, malo sam bio preplašen šta ćemo učiti. Ja biti sposoban sad za gimnaziju kad svi kažu nisi sposoban naš. I djeco moja, živa glupost. Kao što sam vam rekao, ja sam gimnaziju napravio ne sa levom rukom, trebao sam oba dve ruke, ali sam ju napravio. Sad, moja prosječna ocjena bila je 2, ali je priča vrlo slična kao i u osnovnoj školi. Ja sam, znači, nisam se nešto puno učio. Nisam onaj tip čovjeka koji redno radi, redno uči, svaki dan pravi zadaću. Nikad, znači, nisam radio zadaću. Djeco, ja vam to ne preporučujem. Bolje je ako radite zadaću, ali ja sam bio takav budala, naši nisam mogu steknuti tu navadu, jel? I zato je tu bilo puno zanimljivih stvari koje su se izdešavale, ali nekako ja sam tu imao svoj sistem koji mi je odgovarao i sa kojim sam napravio gimnaziju. Šta je zanimljivo je to da ja sam se skoro čitavu gimnaziju učio po noći. Znači ja ono, pišemo sutra test, ja se budim taj dan u 3, u 4, u 5, 6 ujutru i ja na brzinu to pročitam, naučim se i idem lepo na test. Ako je zajeban test iz matematike, budim se u 1. I tako je to kod mene bilo. Isti dan kad se piše, tad se učim, otpišem ili napraviš ili padneš, kako kad. Ali taj sistem mi ne odgovarao jer sam imao probleme sa fokusiranjem i onda po noći mir u kući probudi se. To preporučujem svim vama koji imate problem sa fokusiranjem, da čim se probudite, prvo uhvatite knjigu u ruke. Jer tada mi je glava najpraznija, jer ako, ja jednostavno nisam mogao navečer da se učim, jer tad mi je glava puna, znači misli beže vamo tamo i gdje sad ja da se fokusiram na neke stvari koje mi uopšte ne interesuju, razumeš? I tako sam ja nekako to shekao, ustanem, prva stvar knjiga u ruke, glava prazna, pa izvolite. I to je bio nekako moje 4 godine života u gimnaziji, ali braćo, kao i uvijek, tu je bilo mnogo ludih priča. E sad, po čemu sam ja poznat bio u gimnaziji? Po tri stvari. Prvo je da moje ocjene su onako, uvijek sam prolazio s levom rukom, 2 su padale, 3, najde neka 4 se nađe, neka 5, ali znači 2, to je ono, samo da je 2, samo da se prolazi, baš me briga, razumiješ? Druga stvar, puno puta se mi je desilo da ja dobijem neki test,
i nađem neke poene. Znaš, ja sam bio poznat po tome da sam uvek bio, skoro uvek bio sposoban naći u testu još bar po neki poen unutra i da sam ja to bio sposoban dogovorit se sa učiteljima. Nekad s nekima je išlo to lagano, a s nekima smo, Boga mi, bilo na ratnoj nozi, pošto su već znali, znaš, da sam ja malo budala. I imao sam onako u mojoj glavi tad, imao sam prijazan odnos, respekt odnos, ma sad kad vidim, bio sam totalna budala, znači ja sam ih podjebao da izvinite, to nije bilo okej, okay, okej? Okay? Zato su mene kolegi znali da sam bio poznat po tome i jedan put najveći uspjeh moj u tom je što sam iz jedinice, znači dobijem test na njemu jedinica, ja prebrojim poene, malo vidim šta ovo ono i dobijem trojku. Znači ne za jednu ocjenu, nego za dve ocjene dignem gore. I kad god dobijem jedinicu, ja sam mrtav ladan. Prvo gledam koliko mi poena fali i ako fali tamo do 4-5 poena, ja već znam da ću možda nešto naći tu i ispala muditi s profesorima. Ali nije uvijek išlo tako jednostavno, znaš. Pa smo onda nekad morali ići čak i do ravnatelja. A ravnatelj je bio ono, najjači ravnatelj kojeg može svako poželiti, legenda, ono, ozbiljan, ali je saslušao svakog učenika i to sam ja malo iskoristio. A imao je i do mene neki mali rešpekt, pošto, mislim, rešpekt, znao je ko sam ja, pošto sam se bavio s nekim biznisima već tad i on je znao da ipak nisam baš koji svi ostali, bar tako ja mislim, jel? I kad god je zagustilo, znaš, kad se nisam mogao dogovoriti s profesorom za te poene, a trebali su mi, jebi ga, nije mi se dalo učiti još jedan po dijen da pišem, jel? A mislio sam da sam bio u pravu, ja se nisam dao, znaš, i ja lepo do ravnatelja s testom i pišemo pritužbu. Sad ne znam, jel ima to kod vas, ali u Sloveniji ti u srednjoj školi imaš pravo se bilo kad pritužiti na ocenu. I onda ili se pravi neka komisija, ovo ono, i nešto se tu iscimi, možda ja, možda ne. A to što se sjećam, ono, face ravnatelja, kad god ja pokucam na vrata i ulazim, on me samo vidi, već zna, joj, Sandri, šta je sad? Već zna da su u pitanju problemi, znači nešto će biti. Ali uvijek me je saslušao i tako smo više puta sam ja tako dizao ocenu da mi nije bilo treba još jedan potpisati, a i par puta nisam bio uspješan, moram priznati, bile su to neke komedije i imao sam neke učiteljice sa kojima smo bili gadno na ratnoj nozi, profesorica, učiteljica za njemački, pa za biologiju, pa bila je tu i profesorica, učiteljica. Za slovenski s njom su onako je malo mixed odnos, nekad ok, nekad ratni, ali jedan put za biologiju nam je bilo zagustilo, zamalo. Jedini put u životu da sam zamalo, za dlaku, dobio popravni ispit. I to je bilo iz biologije. Nije me volela. Malo smo zratovali i ja i zbog toga, naš, zbog tih poena. Ja dobijem test, nađem poene, ona ne da. Znači, ne da. A ja vidim da sam u pravu, jer sam imao tu neke kolegice koje su studirale, to ja je pitam, je li to pravo? Pa kaže, pa to je tačno, šta nije okej, okay, razumeš? Ali bila je tak i malo starija i nije se dala nam zajebavati mladima, nego ono, nije volila možda da prizna svoju grešku, a možda sam ja bio u grešku, nikad ne znaš, ajde. Ja pišem još jedan put test i opet mi fali par poena za dvojku. Ja i opet nađem, mislim da je bio jedan poen, tako nešto. Ja nađem taj poen, ona ne da, povuci, potegni, ja, slušaj, idem ravnatelju ako ti ne daš, klasika, idi. Ona misli, ja neću, znaš, ja stvarno, za test, dole, do ravnatelja, 1, 2, 3, razumiješ, povuci, potegni. I stvar je bilo o tome, ako ja ne dobijem taj test dvojku, imam popravni ispit. I ona mi već rekla, ne, idi dole, popravni ispit, gotovo, vidimo se na popravnom ispitu, znaš. A ja kod da sam znao da nema toga ništa, ne znam, nekako sam baš bio tad pouzdan sam u sebi da ćemo se još tu nešto dogovoriti i baš nisam bio ni toliko slabe volje, samo sam bio ljut i ja odem do ravnatelja, pokažem stvari, ali baš je bio glupa stvar, znači zašto na meni tad nije dao jedan poen, zato što jednostavno bila je tu neko pitanje i sad ti ne znam da je rješenje x, y, z, neka riječ, ja sam u toj reči samo jedno slovo naopako napisao, ali ta druga reč znači nije imala nikog značenja, nego se znalo na šta ja mislim i to je bilo pravo, nego ona je ono, striktno, na sad ćemo ga jebat, kod je to slovenski, a ne biologija, razumeš? I tu je ravnatelj, hvala Bogu, raščistio stvari i rekao, ajde, veseri, mislim, zatvorili su se vrata, nešto su se ispričali, malo se neko dranje čulo, ona je izrašla van, dala mi test i samo kaže, tako, prvako, dobijem si dvojku, a ja, molim? Dobijem si dvojku, samo već se uzao ovaj test, jel, hvala, a mislim si u sebi, joj, šta sam si tad mislio, ne bože nikome. I ja tako napravim tu gimnaziju, upišem se na fakultet. I sad kako sam ja uopšte odabrao koji fakultet upisati, to je bilo isto puno dileme.
Razmišljao sam možda o nekoj strojnom fakultetu, ipak me je naš na maturi, ja sam odabrao dva predmeta, odabrao sam kemiju i fiziku i onda bio sam malo u toj naravoslovne smjeri, jel? Idem ja tad da vidim taj fakultet, vidim tamo ono sve staro, nisam se vidio u tome. A u međuvremenu, meni Marko, da, moj mentor, preporučio jednu dobru knjigu, Bogati otac, siromašni otac, i ja pročitam tu knjigu i ja se zaljubim u ekonomiju. I ja vidim, ekonomija je za mene, već prije sam razmišljao, ali svi su mi vikali, tebe je šteta za ekonomiju, ti si kao prepametan za ekonomiju. Zato što su svi ono, bacili ekonomiju u neku slabu stvar, kao to jednostavno svi idu na ekonomiju ovo ono. A ja sam ipak to osjećao i odlučio sam se za ekonomiju i nije mi ni sad žao, bilo je baš ekstra. Zašto? Zato što je to mene stvarno zanimalo. I kad ti pogodiš faks, gdje te nešto zanima, ma to je uživancije, zato što ti slušaš ono što tebe interesuje. Ti povezuje stvari iz svoje okoline, ti konačno odgovaraš na neka pitanja koja si imao već nekoliko vremena i nisi našao odgovora. I ja sam se tu našao, ja sam uživao i zato mislim da je jedna izmed ključnih stvari kako sa levom rukom napraviti faks. Jednostavno je da prvo odaberete faks koji vas stvarno zanima. Ako ste tu napravili grešku, vidite prvi mjesec da niste dobro odabrali, beži van, traži sebi fakultet koji će te zanimati i kad nađeš taj fakultet, ništa vam neće biti teško. I tako je bilo meni na ekonomiji. Znači, baš je bilo super, prva godina malo šok, treba se naučiti na novi sistem rada, a posle, ovo je moje bizniseri, kad bi rekao da sam se učio puno, slago bi se. Znači, to je ispiti, radilo se slično kao i u gimnaziji, samo da nisam se već više budio noću, nego nisam išao na predavanje taj dan što smo imali ispit i lepo sam do podne par sati pročitao stvari i još. Rekord što ga imam je da sam se za jedan ispit samo sat vremena učio i napravio sam ga, ne znam sad sa kojim ocenom, ali danas sam ga napravio bez problema. I tako je bilo za više manje sve ispite, ali zašto je to bilo moguće, zašto se to desilo? I zato što sam već rekao, mene je to zanimalo, ja sam išao na predavanja, ja sam slušni tip čovjeka, zato je vrlo bitno da vi znate kakvi ste vi tip. I meni su predavanja, ono, bila bomba, bez toga sam ja teško kući posle sam svačao stvari, nije mi se dalo toliko čitati to. I išao sam na predavanja, slušao sam tamo, dosta sam pamtio, onda sam malo obnoviš to znanje, prva stvar. Druga stvar, ja sam sarađivao sa profesorima. Znači, sarađivanje, stavljajte pitanja. Morate, zašto? Jer ti kad pitaš nešto, to znači da ti razmišljaš o nečemu. Znači, slušaš ko prvo. Morao si slušati da ti nešto nije bilo jasno, da imaš sad pitanje koje ga hoćeš zatvoriti. I ti kad staviš pitanje i dobiješ odgovor, ti si bio sad odjednom u nekom procesu. I puno bolje i lakše će si zapamtiti taj proces, nego samo da ti neko nešto priča ovako. Znaš, i to je meni puno pomoglo, da sam ja bio na predavanjima zato što sam šteo da razumijem materiju, a ne samo da slušam. I ako dođe sa takvom mentalitetom na predavanje, već si u velikom plusu. Jer ti želiš da razumeš, pitaš, non stop surađuješ, a i to što ti surađuješ i pitaš profesora i on vidi da ti nešto razmišljaš, da imaš nešto u glavi, da se tu nešto dešava, znači, i to i on se tu sve zapamti u stvari. On sad više malo zna, aha, to je onaj dečko što ipak nešto ima u glavi. I to ipak nije loša stvar da imate ili u srednjoj školi ili na fakultetu kod profesora, gdje je još više ljudi, jel? Može vam to koristiti i meni je koristilo par puta da smo neke situacije posle razrešili. Tako da, to su neke stvari kod fakulteta koje su vrlo bitne. Znači, ako ponovimo, šta je sad bitno za vas da prođete sa levom rukom na faksu? Kao prvo, da pogodite pravi faks, da vas to stvarno zanima. Kao drugo, postavljate pitanja na predavanjima i tamo ste s takvim mentalitetom da želite da razumete. I super je to ako uz faks još nešto radite. Jer onda možete svu tu teoriju povezati sa praksom. I ako vas to stvarno zanima, taj smjer, vi već kući kad ste u svoje slobodno vrijeme, nešto se učite u toj smjeri. I onda vam je ekstra kad vi dođete na predavanje, meni je to bilo ekstra, dođeš na predavanje, i sad se nešto priča u tom pravcu, a ti već nešto znaš. I onda ispadneš onaj, ne najpametniji, ali malo pametniji čovjek u razredu. I onda je to i opet profesor pamti, voli to, i opet imaš šansu još dodatno
onda graditi to znanje, a i lakše ti posle na ispitu. To se mi je više puta desilo, pošto sam se ja interesuo za te stvari, da sam dosta već znao od prije, ja sam se učio, radio na tome sam, i onda super, sam još nadgradiš, lakše ti je napraviti sve te ispite i tako, jel? Vrlo je bitno da znate ponovo kakav ste tip slušni, šta je vama dobro, šta vam nije dobro, jeli? Kako se lakše učite i kako ne. Ja moram reći, bilo je tu nekoliko predavanja na koje ja nikako nisam išao, zato što jednostavno profesor je bio katastrofa i ja vidim, dođem tamo, ja ono, mučim se, ko da spavam, ili me ne zanima stvar, a najvjerojatnije bi me zanimala kad bi profesor znao to na zanimljiv način prezentovati. I kad vidim da bez veze da sam tamo, rađe sam ostao kući spavao, radio nešto drugo i ono, molio Boga da ću nekako napraviti taj ispit. I to se je desilo, napravio sam ga sve iz prve bez problema, ali zašto? Pa tu je više tih faktora, ali još nešto morate znati. Profesori, oni nisu tamo da vas obore, jer onda oni nešto slabo rade. Na kraju kad dođe do dekana, ili to ravnatelja, i vide sad da su rezultati slabi, znači nešto oni slabo rade. I oni namjerno daju ispite mnogo lakše nego što ćete vi očekivati. Ne svi, ali velika većina. Tako da to sam vidio više puta, ako imate priliku da dođete do nekih starih ispita, joj, šta se tu sve dešavalo, pa se desi da bude 80% ispit sličan prošloj godini, pa se ti samo smije, jer to je jedina stvar što si pogled onako. Kad shvatiš sistem fakulteta, skroz je drugačije kod srednja škola, kad shvatiš taj sistem, bit će vam puno lakše. A uživancija, znate. I sa oko ocjena, tu bi još možda rekao stvar oko ocjena, koliko su stvari bitne ocjene na fakultetu. E pa, imaš dva ekstrema. Ako se imate nasloniti na šta drugo osim ocjena, nisu uopšte bitne. Znači, samo da prođeš šestica, baš te briga, jel? A šta je to drugo? E to drugo je šta radite u slobodno vrijeme. Ja sam radio još projekata i ja mene baš ono, pravim faks, da bilo mi zanimljivo, nisam se nešto baš previše sekirao za ocjene, svoje slobodno vrijeme sam investirao u druge stvari, nisam puno učio i to je to. I zato sam i postao direktor prije nešto sam diplomirao u to doba apsolventa, ali sve sam napravio sve sam napravio u ta redno doba, jel? Tako, a ako nemate tog iskustva, ako samo faks pravite, tad su vam ocjene vrlo bitne. Jer ako nemate šta drugo za pokazati, onda je to jedina stvar. I tad vi ste u konkurenciji sa svim ostalima koji su završili taj fakultet i tad je bitno da vi pokažete da ste bolji na neki način, jel? I tako se meni više puta desilo kad dođem neko na razgovor. Ako nema nekog iskustva, ja ga pitam kakve ocjene si imao na fakultetu. I ako je tamo 8, 9, 10, znam jednu stvar. Znam da je sposoban sjesti i puno raditi nešto, učiti, da ima te radne navade, jeli, da se to naučio. I znam da ako mi treba taki čovjek, da mogu to iskoristiti. Jeli. Ako mi treba neki vođa, onda teško da će biti taj čovjek pravi za takvu stvar. I ako sam već pričao o svađama sa učiteljima u srednjoj školi, kako smo ratovali, šta je bilo na fakultetu, tu vas moram vrlo upozoriti. Znači, velika je razlika među srednjom školom i fakultetom. Na srednjoj školi su učitelji, a na fakulteti profesori, doktori. To su ljudi koji su puno dali u svoju karijeru, imaju ego zato malo više i oni se ne daju jebati, neće se ni pričati s tobom. Što je svaka im čast, razumijem, i tako i treba. Znači, sa njim nikad agresivno. Samo spoštljivo. Samo znači, ono, ti si legenda, malo mu ego boostaš, dižeš gore, ponižan i možda se šta da dogovoriti. I tako sam jedno dva puta izvukao ja, možda malo bolje uslovio što sam si zaslužio na neki taki način, jel, isto je bilo nekog, dobio peticu pa sam poslao za par poena šesticu i dva predmeta tako. A jedan put sam i zaratovao s jednim profesorom, pa kažu da se učiš na greškama, jeli? Zaratovao sam s jednim starim profesorom i tu sam pisao pritužbu, pa je bila komisija, pa pravnik sa strane fakulteta, pa smo vamo, tamo, povuci, potegni, nisam dostigao svoje, jeli? Pa sam posle mogao pisati još jedan put, pa sam i opet uporili, pa sam onda namjerno čekao jednu godinu da sam išao to polagati, jeli? Da sam to sredio. Tako da sam profesorima, kao što sam rekao, nežno i sve će biti okej. Okay. Ali ja sam do svih profesora, ne baš do svih, ali recimo do 70-80% sam gojao neko poštovanje, pošto su baš puno znaju i velika razlika među učiteljom i profesorom. Oni jednostavno, to su stručnjaki, jest da su više manje akademski, ima tu nešto, ajde, i prakse, ali drugi nivo predavanja i svega i to sam je baš uživao.
Tako da, to je to moji bizniseri ili učenici, kako god. Ja se nadam da će vam moj video pomoći da što lakše prođete kroz taj školski sistem, da imate što više vremena u slobodno vrijeme da napravite neki biznis, neke pare da se okrenu ovo ono i da prođete kroz život lakšije, ali ne gluplje, nego pametnije. Hvala danas što ste bili sa mnom, viđamo se u nekim drugim videima. Vaš mentor.